Ekipa, evo danas vadimo motor iz ove mješalice i stavljamo na kompresor, zato jer je na kompresoru onaj motor prejak i prebrzo se vrti, znači kompresor bi se raspao. Nešto se raspao. Ide to van. Znači, pa je sad ovo, znači dole su širafi su desetke, znači jedva sam našao, pa je sad ovo, znači jedva sam našao ključ 10, bude li matica 13, znači ide mješalica niz liticu zajedno s onim audijom, bajo moj. A mama bi i ti uspio. Znal sam da je 13 matica. Džubre jedno. Našao ključ 13 isprve. Idemo sad lagano. Sad ću da te karam. Idemo 2 litre. Bajo moj, da viš hrče, pa je sad ovo. Vi ljepote kak je hrčalo. Fuj. Sad ovo drugo, ova druga će ići malo teže. A s druge strane je neki idiot zašvasao poklopec, taj da se ne može otprti. Jebi se. Ništa, idemo sad s motorom van. Sad ću da te karam, daj sad ovo. Znači ostavili bom ove kablovinju bom ostavili tu nutre, samo bom motor ščupao sad van. Idemo na kompresor. Zato jer je onaj prejak. Ok, ovo je očerafljen, pa je sad ovo. Znači baš i nema mjesta tu unutra, pa ono, stojim na kopanju, bajo moj. Samo kad ne opadne. Isto tako je ovaj motor, samo kad ne opadne, tako da. Sad je to već malo bolje. Znači očerafljeno je full. Sad samo ščupat nekak poklopec. Ide. Možda ima kakve kopće, to se... Mi kopće, bajo moj. Znači, lagano ima ovdje i šema za spojit. Pa ćemo vidjeti kako se to... Znači, na desno nam treba... Dobro. A vidjet ćemo kako se to... Sad ga samo nekako spojiti pa čupat ovo van. A za to bi možda mogu s kombinirkama. Da ne nosim sad gdje. Još samo uzemljenje odpojimo i to. Malo zajebano ovako, ali je dobro. Majstore. Jesam te, vidi ga. Vidi lepote, ovo. Dobro, lagan je. To je to, sad idemo na kompresor. Ovo tu sam probao ščupat, ali ne ide. Ali ga je lijepo fokusirao, svaka mu čast. Znači, kable imam, dobro, to je samo komad, to ono iz... Ali djeluje mi nekako pretanko, tako da ćemo smisliti nešto. I ovo će biti ono dovodni kabel, znači ono, kad će biti iz štekera do sklopke.
Tako da sad ovo odspojit i neko ovo stegnut. Odspojit i tako dalje. Znači kompresor radi, samo ovo prejak motor i prebrzo se vrti. Znači, pa se ovo 2880 okretaja piše tu na ovoj pločici. Tako da još i trofasni motor, znači keveli 3,5 kW je. Znači prevelik, prejako je to. Ovo je ispod kW brijeme i vrti se na oko 800 okretaja, znači mislim oko 800, ispod 1000 je. Još je puno manja remenica pa će biti bolje. Jer ovo se htjelo raspast. Kaj baja, kaj si ti lud, šerafiš s gedorama električni motor kao. A jebi ga, pa je moj to ti tuning. Taman, skoro do kraja. Nekako to slabo stegnuto s obzirom da sam ja pošerafio. Znači u ovu gedoru staneju, evo, 2 matice. 7 su to inače. Zato sad ovu koja je nutra ne mogu izbit vano. Ne veze. Mo već neke zamislili. Jes, ali to ne ide nutra. Ne veze. Gle, nije ni ovo stegnuto. A jebote. Kod tebe ništa nije stegnuto. Zelene ove kombinirke, logično. Masikirne. Sve ide van. Koliko ja znam, ovo ne bi trebalo tak biti, ali ajde. Šupalo. Da vidimo da bi s blicom bilo kaj bolje. Op, bi. Problem je kao ovaj remen malo spržen. Mislim spržen.
Sam ja ludil čora. Imao sam tu jedan šeraf, sad tu, evo isto ovako samo kad je otišao. Dakle, svaka instalacija mora biti ko šalata. Znači nastavljamo drugi dan, sad uvesti ovaj kabel, uvesti unutra dole na motor i spojiti na sklopku. Ovo će nam biti priključni kabel, malo je tanji, mislim da je 0,75 žica, žičana, ali bit će to dobro, to nije jak motor pa se može vući. Hajde dalje. Ovo, pošto su žice već uguljene ovdje, pa ćemo staviti ovo da ide na sklopku, a ovo u motor. Ja šak. Ide. Inače, ovdje bomo spojili da prekida i fazu i nulu zake, pa kad nema potrebe, pa tako može nam se i za jebancije. Kad je već trofazna sklopka, nek se koristi u ova dva, nek se koristi čim više. Spojili bomo ovaj srednji i desni kontakt, zato jer ovaj lijevi najzmazaniji. Tu je dole ovaj šeraf kaj se pa ja iskal. Ok, pa da počnemo. Inače se skida izolacija oko 15 do 20 mm, ovisi od omčice kako treba biti. Opa. Ovo ćemo, uzemljenje ćemo poslije se zajebavati s uzemljenjem. Kao uzemljenje ti kao nije bitno, kao. I sad za ovaj posel okrugla klješta, ali mogu ovaj polu okrugla. Sad ovdje je, ko što se vidi, premalo izolacije skinuto. Sad je to već neke, dobro, ova nije baš ispala kak treba, ali ova je perfektna. Stigo Baja. Ode branik. Kalbas, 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 kalbas,
Konju žice pravo. Poziv traktora. Lepo zakolješ kabel fino. Lepot. Onda kad ga fulaš malo ga prepiliš. Ups. I onda dođeš do izolacije, kujiš. Evo ga. Znači ovdje se vidi kako treba biti spojeno, ali spojeno bi bilo na levu stranu da se vrti. Zbog one matice kao. Sad omčice, ove možda ispadnu kak treba. Naravno, premalo izolacije skinu, to opet. Sad bi mogli malo smanjiti ekspoziciju, krenulo je sunce udarati. A će fina biti snimka. Ovo je već malo i puno sada. Dakle, nisu neke, ali bit će dobro. Катимся на каракатицу, блядь. Ну чё, пацанчики? Катимся на каракатицу, блядь. Копеечка, копейка. Тормоз, газ, автоваз, копейка и наш колбас. Сели все, Жигули, колбасерные кенты. Тормоз, газ, автоваз, копейка и наш колбас. Сели все, Жигули, колбасерные кенты. Znači, pa se ovo. Ovdje ne piše di faza, di nula. Znači, pa ćemo spojiti bez veze, pa kako ispadne, ispadne. Sad ovo ćemo sklopku, a na ovo ćemo staviti ovo fino i da vidiš kako će to biti brutalno. Ako sam motor dobro spojio. Vidje, ko naručena, samo jedna. Pošto je ovo fino žičano, to treba uvijek malo s prstom okrenut ovak 2-3 puta, da se ne mre da se ne mre rascvjetat onak.
Tipa kad spajaš, tipa da ti se ovo ne bi dogodilo. Sad baš i nije u fokusu. Sad je. Jebem ti. Sad je. Možda. Evo Baja opet stiže. Evo ga. Uzemljenje je perfektno, ne bi tank ščupal. Još da se ovo govno hoće fokusirat kak treba, tako. Znači, ko tank je perfektno spojeno. Nema bolje, sad se to samo nabijet unutra i to je to. Majstore, ovo sam zaboravio. Bolne kure, sad neću ići raskapat. Jedva sam ovo spojil, sad da idem raskapat da bi to stavio brže. I sad da vidimo da fali koji šeraf tudi. Op, ne fali. Mislim, fali ova dva, samo mi to stavili. Nema problema. Znači imamo dva šerafa, ovo je malo stariji utikač pa malo. Ide Baja s traktorom, sliš evo. Znači to samo ga očerafiš. I ovo iza isto. Znači uveli smo samo i sve samo stegnuti dobro.
Uzmemo opet ovaj nož za klanje žica, jel? Ovo će treba znat spojiti. Vi zajebanci. Ovo treba znat spajat, ne mreš ti to. Još za početak ćemo 2,5 cm skinuti pa da vidimo. Tako. Čijamo 3 žice samo. Jesam ga konačno, pa i sad ovo. Viš ti kak se đubre govno neće fokusirati. Inače nije baš pametno šerafit prema sebi, ali ajde. Tak, sad bomo, ovo sam ostavio sve otprto pa bomo vidjeli. Znači tu je ovo šteker, sad ćemo mi to na omet uključiti. Ja vidim rad. To nema nigdje. Lager malo cvili, ali to će biti dobro. A to remen proklizava. Treba to napet malo.